Zdravo, sa vama sam ja, Natalija Dečinović i nastavljamo priču o organizaciji vaše savršene svadbe. Odgovaram na vaše pitanje i pre neki dan dobila pitanje šta mislim o tome kako vjenčanicu izabrate za svadbu. Da li iznajmiti vjenčanicu, da li kupiti ili da li sašiti vjenčanicu. Svaka devojčica dok još mala, dok gleda tuđe svadbe, mašta kako će jednog dana i ona da se uda i da ima najlepšu haljinu, da bude najlepša princeza na svetu. Moje lično mišljenje je da ipak svaka devojka, svaka mlada treba da ima svoju haljinu koju može da čuva i jednog dana kad već bude žena, kad bude imala svoju decu, svoje unuke, da izvadi iz ormarića svoju haljinu, svadbenu i da pokaže svoje deci i svojim unucima. To je nešto najlepše što može da bude. Ja lično čuvam svoju haljinu u kojoj sam se udala, haljinu sam šila, našla sam model, našla sam materijal i bila je najlepša haljina koju sam mogla da zamislim. Iznajmljena haljina, u stvari to je second hand. Pa pomislite samo koliko, mi ne znamo koliko mladih devojaka se udalo u toj haljini koji njih nosila na dan svadbe. Kakvi su to bili ljudi, kakva energetika je bila na taj dan, ipak je to ogromno uzbuđenje za svaku mladu. Koju termičku obradu posle svadbe ta haljina prošla, da li je ona adekvatno očišćena. Ne znam, mislim da ipak treba da se odlučite za novu haljinu. Znači, postoje varijanta kupovine, možete da nađete, ima ogromne broj, možda se nađe u nekom od salona, možda se nađe kataloško prodaje, možda se nađe neke modele poznate svetskih kreatora i da se nađe taj model, a možete i da sašite haljinu, nađete model koji vam odgovara, koji biste želeli, nađemo šnajderku, materijal i da sašite haljinu po meri. Dakle, znači te dve varijante po mom mišljenju ipak su najbolji. Ipak treba svaka mlada da ima svoju haljinu i da se osjeća najlepšom mladom i najlepšom princesom na svijetu. Razmislite o tom pitanju. Vidimo se u sledećem viđenju. Tako.